Žina Beraković iz Novih Banovaca proglašena je za najboljeg rukotvorca prvog vidovdanskog noćnog marketa održanog na zelenoj pijaci u naselju Banovci Dunav. Majka troje dece i baka, po struci veterinar, pre dve godine počela je da izrađuje lutke. Po prvi put izlaže pred svojim meštanima. Do sada je izradila oko 40 lutaka. Što se tiče materijala, tu baš imamo problem. Mnogo toga ne može da se nađe ovde ili barem nije standardno. Recimo, nađete neki materijal pa imate radim, izvučete šemu, a onda na jednom materijalu šema je drugačija, na drugom drugačija, pa često bude trup neadekvatan telu, pa onda štemuješ, pa mislim svašta tu ima. Ova manifestacija koju organizuju Udruženje građana Volim Banovce održava se u čast dugogodišnje članice Dragane Skerletović, koja je izgubila bitku s opakom bolešću. Ceo radni vek provela je u novinarstvu, okrenuta temama socijalne politike i zdravstva. Širokog spektra interesovanja od slikanja, od pisanja, od žurnalistike, od odlaska na terene na koje, ne znam, ga li bi neko stigao da napiše reportažu, neko ko je sa toliko dostojanstva se borio u svojoj bolesti. Draganina knjiga Banovačke priče nagrada je najboljem rukotvorcu koji će svoje rukotvorine predstaviti na Beogradskom noćnom marketu. Želimo da pokažemo da oni ljudi koji rade rukama, koji imaju neki talenat, da to treba da se vrednuje, da imaju priliku da pokažu drugima šta rade, da drugi kupe od njih. Ne mora ovde da kupe danas, ali će veliki broj ljudi saznati ko su, šta su i zvaće ih i kasnije. S druge strane, i njima je to neki elan da vide gde se nalaze u odnosu na neke druge ljude koji rade isto ili slično. Udruženje građana Volim Banovce osnovano je pre 5 godina. Trenutno broji oko 40 članova, od kojih se čak polovina bavi rukotvorinama. A ova nova manifestacija bila je prilika da se predstave skulpture, hekleraj, ikone, suveniri, dekupaž i tkanine.